Jesi li već učestvovao na ovom takmičenju u Pirotu ili si sada prvi put ovdje? Dolazio sam i prošle godine. Je li ima promjenu u odnosu na prošlu godinu? Kakva je organizacija, staza? Pa meni se sviđa staza, malo zahtevnija tehnički, ima i dosta uspona, uzbroji se, tako da lepa je. Trka u kojoj se ti takmičiš je sada. Jeste. Na programu, za koji minut krećeš, ili spreman? Jesam, naravno. Je li bilo medalje u biciklizmu pre ovog takmičenja? Jeste. Hoće li ih biti danas? Šta misliš? Nadamo se.